Kompanija Lafarge Holcim kao društveno odgovorna i ove godine doniraće opštini Beočin 200.000 eura. Ovo nije prvi put da ta veoma uspešna kompanija na ovakav način pomaže lokalnu samoupravu, upravo u onim sferama gde je to i najpotrebnije. Namena novca je strogo definisana ugovorom, tako da taj novac se i namenski koristi i siguran sam da opština zna šta je stanovništvu najbitnije, kao što su, ne znam, autobuske karte za decu koja su školarci koji putuju za Novi Sad ili neke stipendije studentima ili u domenima koji su kritični za opštinu Beočin. Tako da verujemo da se sredstva troše namjenski i verujemo da opet to nije dovoljno za sve ono što treba, ali evo, mi smo toliko tu pa nadamo se da ćemo imati uspešnu saradnju u budućem periodu. Tim povodom je u opštini Beočin potpisan sporazum o saradnji. Potpis je, pored direktora Lafarža, na sporazum stavio i predsednik opštine Beočin, Mitar Milinković. To je redovan godišnji ugovor koji se već praktikuje na zadnji niz godina, pomažu za boljitak i razvitak naše opštine, da se utroši za stipendiranje đaka, prevoza, socijalno ugroženih i svih ostalih potreba koje lokalna samouprava ima u našoj opštini. Dosadašnja saradnja je bila uvek fair i korektna, imali su razumevanje i mimo protokola i potpisivanja ugovora, svaki godin ga znači uzvaničimo, ali kompanija Lafarge, pogotovo kako je gospodin Dimitrije Knjeginić direktor, uvek ima razumevanje, jer mi lokalna samouprava uvek ima nekih zahteva, nekih novina koje su nepredviđene, dese. Novac od donacije lokalna samouprava ovde u Beočinu moći će da koristi od februara sledeće godine. Kako smo saznali ovde u opštini Beočin prilikom potpisivanja ugovora, 200.000 eura biće raspoređeno u 10 mesečnih rata. Kako je rečeno, prilikom potpisivanja sporazuma, dosadašnja saradnja je bila na zavidnom nivou. Tako da Beočinci i dalje mogu računati na pomoć kompanije po kojoj su i najpoznatiji.